iznenađenja da ćemo. U beloj kući, usred belog grada, za crnim stolom, sedi crni mata. E, napuhao sam se. Hajmo u isto vreme. Ajde. Grle! Idemo prvo ovako. Grle, dve, deti ono na tre. Tri, tri, dve. Deti ono ovako, na tre. Da. Može pa tri, pa, pa tri, dve. Pa tri, pa dve. Dve, tri, dva, tri, tri, dva. Ovako, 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 ovako. Ne, ne. Ako ne bateš, čuješ. Sinoci. Dva, tri, tri, dva. Dva, tri, tri, dva. Da. Šepen ti. Stani. Mrš. Majmuna. Ej! Ej! Kako si me vas pita? Ajde, tri, četiri, opa. Ja. Kako si te vas pita? Da, uređaš tu. Al kad dođe leto ovako, ću se zatrčim te bra sa ovog zelenog. Skok u jezero, brate, kontrasalto. Ha? Ne smijem se skakati. Zamolit ću ih. Molim vas, nemojte da me kaznite. Kad budem skočio. Kako je zver kad skočio? Nisam vidio to. Nisi? Ne. Mo ovde kad smo imali kajak igra. A da. Prelom čovjeku. Sa dve bubice. Imao dve bubice na sebi ili jednu, nebitno. Kako je to dok? Bože. Koliko je ovde kazni bilo? Mić. Nikad više. Mensur. Nikad više. Nikad više ljudi nije spavalo, brate, da ne ustaju ljudi. Samo to, tromjesečni bilo, kako hoće. Ajde to, nego generalno ljudi, bre, svaki dan spavaju svi, znači... Jedino me tješi, kak god da izađem, znam da nemam kazni. Mislim, barem za to, za ove strožije. Kontaš? E, aj uzmi telefon, snimi ovu seriju, molim te, za Instagram. Već sam snimila tamo. Aj, molim te, za story. Ajde, ok. Oće da staguje? Tri, četiri. Joj, kakvi ćemo mi izaći odavlje? Ako da Bog i đavo odobri. Ha? Što kaže Bora Santana, ako da Bog i đavo odobri. U beloj kući, usred na zadnje meli dvana. Ništa od stvari, niko ne dobija, Bog. Kad inače je pretežno ubacuju? Ne znam više ništa. E sad opet trica. A? Tri. Šta? Da, trojka. Moramo se izrezat. Da. Smanjio sam dosta. Baš, baš bruku dosta hrani. Tost, ništa. Ništa, znači dva puta dnevno jedem. Ne jedem posle emisije, popijem protein samo, vidio se. Od ponedeljka, sardine, jaja, riža. No. Eto, od ponedeljka. Kunilac. Sad tri, ja šedim, a? Ček, ček, ne vidim koliko. Da tako? Trojka? Da. Bodi, daj tvej! Kako je on trenirao, brate? A? Kako je on trenirao? Ko? Runi. Runi? Da. Si gledao